Šta piše ovde? Zauvek Vitki. Dakle, san mnogih žena ovog grada, mnogih Beograđanki i šire. Pa ovo može biti jedan od dobrih recepata. Pre svega, dakle, da poradimo na svojim mislima, svom ponašanju i da nam nekako ovaj ne bude kriva hrana i različiti izazovi u našim životima. Aleksandra Ubović je sa mnom u studiju emisije za Beograd, koja je napisala i knjigu na ovu temu, odnosno, dakle, kako postati i ostati Vitak, odnosno Vitka. Dobrodošla. Bolje vas našla, dobar dan. I evo, dakle, ovo je sada iskorak jedan, odnosno nova stepenica u radu upravo, dakle, na našem izgledu. Ovoga puta i neke misli, lepe osjećanja, odnosno afirmacione kartice. Jako sam srećna, to odmah moram da kažem. Ova ideja za karticama se rodila bukvalno onog trenutka kad sam napisala knjigu, zato što knjiga obiluje sa pregršta afirmacija koje u stvari nam i pomažu da se vratimo na taj pravi put. I negde kad sam napisala knjigu, odmah sam imala ideju da treba da imamo i te neke kartice koje će u stvari biti kao neka vrsta podrške. I onda sam prosto sela i napisala ih i to je bilo još pre godinu i po dana. Onda sam se dogovorila umeđu vremenu sa mojim dragim prijateljem Sandrom Slavnićem, koji je radio dizajn za kartice, da ih uradi i sa mojim izdavačom da ih na kraju izda. Međutim, to se nešto tako razvuklo i dok smo sve to, dok se posložilo, evo, prošlo je skoro godinu i po dana, ali evo, sad su konačno tu, tako da sam jako srećna, jer sada mogu u stvari nekako da kompletiraju čitavu priču zajedno sa ovim što već radim, što vodim radionice, sa knjigom koju imaš i tako da. Dakle, zapravo radionice, knjiga i kartice su jedan komplet, jel? Jedno bez drugog može, ne može, kakva je mogućnost? Ja sam napravila ove kartice sa idejom da može da ih koristi i neko ko nije čitao knjigu i neko ko nije prošao moju radionicu i želela sam u stvari da pošaljem pregršt tih predivnih ideja afirmativnog karaktera koje će biti na nekom lepom dizajnu. Tako da možete da ih zakačite svuda po kući i da se na taj način u stvari podsjećate na... Motivišete. I motivišete, jeste, i da se podsjećate u stvari te neke istine, a to je da smo mi svi zaista već lepi i predivni, samo je potrebno da poverujemo u to. Da. E sada, dakle, lepi smo, predivni, ali se mnogi žene ne dopadaju sebi, mada mnogi će reći da nikad nismo zadovoljne. U čemu je stvar zapravo? Dakle, je li to također nedostatak ljubavi prema sebi? Apsolutno. Apsolutno, ali to je toliko uobičajeno. Ja ne poznajem čoveka koji će da kaže, ja se fantastično osjećam u svojoj koži od uvek. Svi mi prolazimo kroz te neke razvojne faze i pitanje je samo koliko smo bili maženi i paženi kad smo bili mali, kako smo odrastali. Mi smo uglavnom od naših roditelja primali neke negativne poruke. Retko koji roditelj, posebno pričamo o mojoj generaciji. Sada današnji roditelji puno vode računa o tome i ne govore deci neke ružne stvari, nego gledaju većina posebno obrazovanog sveta, neko koji radi na sebi, vode računa kakve poruke šalju deci. Međutim, mi smo odrastali u nekom periodu kada je prosto bilo normalno da se kaže što si glup, kretenu, nemoj tamo, sedi ovdje, smiri se, debela, da, prestani, da. Tako da, mi smo, nažalost, negde povukli i poverovali pre u te negativne poruke koje smo dobijali i afirmacione kartice upravo služe tome da nas podsete na to koliko smo zaista divni i da nam pomognu u stvari da nekako utemeljimo to neko dobro osjećanje i mišljenje i ljubav prema sebi i tako dalje. Prosto one služe za vežbanje svih tih nekih tehnika i alatki kojima ja učim žene koje dođu kod mene na radionicu. Da, i kakvi su rezultati? Zapravo pričali smo prethodni put da postoje, da dakle, žene koje napreduju i nekako ste podrška jedne drugima i da na tom putu. Kakva je trenutno situacija, kako ti vidiš čitav program i njegovo dejstvo? Ja mislim da je tu, prvo ono što se desi na tim radionicama je što se žene sprijatelje, što se one toliko povežu i to bude neko sigurno mesto gde one mogu slobodno da pričaju o tome kako se osjećaju i prosto da pričaju o svom problemu otvoreno pred drugima bez straha da će ih bilo ko osuditi. Zato što sve te ženice koje imaju probleme sa kilažom, one su uglavnom od strane okoline neshvaćene i kritikovane dodatno. A ovde se nalaze u jednom okruženju gde mogu da budu to što jesu i da
prosto onako se povežu sa najdubljim i najiskrenijim delom sebe i da to podele sa nekim. To je prvi aspekt. Drugi aspekt je što na mojim radionicama se nekako skrene pažnja sa tih kilograma na neke druge stvari. A to je u stvari šta je to što prouzrukuje taj višak kilograma, na koji način se nositi sa tim i kako u stvari se nositi sa emocijama koje su najčešće uzrok, odnosno naučiti kako da ispoljiš, izraziš te emocije, da postaneš protočan, u stvari da ih ne bi zadržavao i da ne bi pravio debljinu. Zato što u stvari suština čitave priče je da imaš ljude koji jedu ogromne količine hrane, a mršavi su, imaš one koji isto tako jedu ogromne količine hrane, ali su debeli. Tako da tu nije stvar u metabolizmu? Ima i metabolizma, to je ovaj, ja sam to, palo mi je na pamet na nekom predavanju i mnogo mi je bilo smešno, pa sam ostavila i uvrstila ga prosto i u protokol radionice, a to je izraz sveto trojstvo. Dakle, to je hrana, a fizička aktivnost i mentalni deo, znači taj mentalni koncept. Jedno bez drugog ne može, znači kada se sva ta tri elementa poklope, tada smo u stvari na pravom putu da da budemo zdravi i da izgledamo zdravo. Pošto je ta preterana debljina, odnosno gojaznost, to u stvari je pokazatelj i da nismo zdravi. Znači, to sve zajedno, kada se upakuje u jedan paket, rezultati su neminovni. Ali ako radimo jedno bez drugog ili trećeg, onda je to ili Sizifov posao ili ide mnogo sporije. Tako da, eto, to je negde formula uspeha. A šta se dešava zapravo, zbog čega neki ljudi upravo u stanjima nervoze, problema, životnih izazova, jedu više i nekako, dakle, često možemo čuti i da se neko osjeća praznim, pa onda nekako zatrpava tu rupu. Je li takođe negde koren u detinjstvu ili smo pak negde videli da je mama tako radila ili neko iz okoline ili sve to? Pa sve to zajedno, ali u stvari je tu suština da ne umemo da se nosimo sa emocijama koje doživljavamo. I onda pronalazimo te neke brze izvore zadovoljstva koji će nas umiriti i zataškati. Ili trenutno nezadovoljstvo s jedne strane. Znači, ako si nezadovoljan životom koji živiš, poslom koji radiš, brakom u kom si, pozicijom ovom ili onom, mnogo je teže da se reši bilo koja od tih situacija nego da osetim zadovoljstvo čokoladom. Da, pojedem jednu čokoladu i osetim, to je instant zadovoljstvo. Znači, odmah se osjećam bolje. Ono što mi učimo u programima, to je na koji način da se u stvari osjećamo bolje bez te čokolade. To je još jedan od aspekata. A sa druge strane, što si, prvo si pitala za... Pa za te neke korene, dakle, rekli smo zbog čega to rade, ali postoji li neka vrsta modela u detinjstvu možda da je negde viđeno uz put? Pa, mislim da to nije, može da bude, ali nije to negde osnovni. Nije to negde osnovni uzrok, prosto mi negde sami razvijamo svoje, veliki deo i u odnosu na okolinu, ali dosta toga razvijamo i sami kao odrasle osobe kasnije, tako da tu ne bih neko, da kažem, pravilo izvlačilo. Da. Mi tu takođe imamo i situaciju da se žene, češće žene, jel, okreću i drugom načinu ataka na telo, odnosno ne jelu u određenim situacijama, koje takođe može biti problem, jel? Tako je. Tako je. Ista je situacija. Ista, to je potpuno dve strane medalje. Tako da, isti je konci. I šta kažu ljudi koji su pročitali kartice, koje su sad u njihovim rukama, te ženice sa kojima se susrećeš na radionicama, je li sada za stepen lakše? Jeste. Lakše, interesantnije i jedna čitateljka mi je poslala divan feedback, rekla je, kaže, moj dan je sada radosniji uz vaše radosne kartice, tako da to mi je baš bilo divno. Kaže da ih je okačila štipaljkicama po celom stanu, tako da verujem da... To je tek početak, samo što su izašle bukvalno pre 7 dana, tako da ovo je faktički prvo predstavljanje. Divno. Sama radionica, koliko često u Beogradu, kako mogu da te pronađu zainteresovani? Preko sajta Put promene, za sada. Moj sajt aleksandraubović.com je u izredi, verujem da će on biti vrlo brzo gotov. Radionice se održavaju kad se popuni, ja uvek otvorim neki datum i kažem kad se popuni ta grupa, onda se počinje sa radom. To sad nekada bude 3 nedelje, nekada bude 3 meseca, zavisi prosto koliko je interesovanje u tom trenutku. Ali održavaju se u Beogradu, na Novom Beogradu i dinamika je da se viđamo jednom nedeljno, traje 6 nedelja.
I tako. Posle toga imamo grupe podrške u kojima nastavljamo da radimo. Dakle, ne ostajete sami nakon radionice. To se u stvari ispostavilo za te, kada se radi na toj problematici, vrlo je važna ta podrška koja se dešava posle. Tako da ja sam odlučila da to radim cele godine, tu podršku, bez obzira kad je ko prošao i da li pre 3 godine radionicu ili pre mesec dana, sve žene mogu da se pridruže nanovo, da dođu i da u stvari se sete kako je lepo. I lakše je u društvu. Jest. Da, lakše i bolje. Hvala puno, Aleksandra, puno sreće u daljem radu, u daljem i novim idejama. I evo, dakle, svakako može da vam bude ovo lep poklon za Uskrsne. Kako sebi, tako i dragim ljudima koji želite da stimulišete. Hvala još jednom. Hvala i vama.